Dobro, ja te zovem Bugsy često, nije problem to? Ma ne, to je nadimak od Malena. Jel' tako? Da, od onog Milenkovića? Da, iz Obrišća, što sam bio klinac. Dobro, to su neke loše uspomene, što se vremena nadimak tiče. Nadimak ne birate. Da, sigurno. Dobro, dobili smo tamo meč. Da, najbitnije smo dobili, da smo upisali tu prvu pobedu, jer ova ekipa stvarno ima kvalitet i mislim da će iz utakmice u utakmicu sve biti bolje i bolje. Samo malo poverenja u ekipu i to mislim da će biti. Ono što je dobro, brzo smo zaboravili slogu, arhivirali je i evo u Mitrovici uradili ono što treba. Pa malo da smo imali sreći u prvo kolo ovde, mislim da bi upisali tri voda, tako da sad bilo dolazi bi šest derbi. I onda. Da, dolazi derbi drugače. Posle pobjede, to je uvek najbolje. Pa dobro, jeste, lepo, normalno da sa dobrim rezultatom sad dolazi grafičar, tako da normalno da ćemo sve od sebe da pobedimo i tu utakmicu, kao i svaku sledeću u prvenstvu. Grafičar je jak tim. Jeste, naravno, poštujemo ga, uvažujemo ga, jaki smo i mi, pa eto. Dobro, hvala ti, ajde da čujemo i šefa. Hvala.